kreće u stvari priča kada vi detetu kažete piše ili pika i onda ono poraste i shvati da se to zove penis ili vagina i onda dođemo do toga da je dete u konfuziji, jel tako? Da. Onda smo mi našem detetu poslali pogrešnu poruku. Poštovanje svima, ja sam Tijana Gojković i danas u Fokus stavljam pitanje kako sa decom razgovarati o seksu. Sa mnom u studiju Aleksandra Rakić, psiholog. Aleksandra, poštovanje i dobrodošli u Roditeljstvo u Fokusu. Dobar dan, hvala na pozivu. Da li je potrebno da roditelj bude pokretač ove zabranjene teme ili treba da ipak sačeka da dete pokrene temu? Zabranjena tema. Ugo, nas u narodu, znate kako je neprijatno uvek kada se govori o seksu. Ja znam da to treba da se iskoreni, ali realnost je takva. Ali lepo ste rekli, nama je neprijatno. Deci nije, oni nemaju još uvijek tu svest. Deca još uvijek i ne znaju šta je to. Tako je. Tako da ja smatram da roditelj treba da počne polako da uvodi decu, ali na temu, da kažem, anatomije tela. Mm-hmm. Imate sada sjajne slikovnice, raznu literaturu, gde već dete od druge, treće godine, pa čak i kartice postoje jedne sjajne, gde dete može da uči anatomiju svoga tela i ja mislim da je to, na, kažem, da se probije led. Sjajna, sjajan korak za početak, ali ako pričamo o deci koje su starijeg uzrasta, onda treba da sačekamo da prvo vidimo šta dete zanima. Znate, da prvo vidimo kada, u koje godine dete počinje da pita roditelja. Ali ono što je jako važno jeste da roditelj bude otvoren u tom trenutku, nikako da se zatvori i da sasluša pitanje svog deteta i da odgovori naravno u granici njegovog uzrasta. A kako mi kao roditelji da prevaziđemo tu neprijatnost kada je tema o seksu sa tema zapravo o seksu na tapetu? Pa pravo pitanje bi bilo zašto je roditelju neprijatno. A onda prvo da shvatimo uzrok zašto je roditelju neprijatno, ali s obzirom da vi vjerojatno očekujete od mene da kažem nešto konkretno, a to je možete se obratiti psihologu na neke konsultacije, ali svakako sad živimo u takvom vremenu da je sve dostupno manje više i da roditelj može stvarno da uzme neku literaturu, da pročita, da je zajedno prođe sa svojim detetom, ukoliko je, kažem opet, literatura za uzrast njegovog deteta, ali svakako ja savjetujem pre svega literaturu gde bi mogao da pročita i da krene polako razgovor sa svojim detetom, da bi sebe pre svega opustio. U stvari, u celoj priči treba roditelj da se opusti. Tu je, glavna karika je roditelj. I dakle, da bude opušten i da nikako nemate neprijatnosti, iako nam je neprijatno da nekako to prevaziđemo. Zašto je neprijatno? Pa ne znam. Evo, ja vi ste roditelj, zašto je neprijatno? Još nisam došla, da kažem, u tu situaciju baš da objašnjavam seks. Dobro. Ali vi dok dođete do situacije da objašnjavate šta je seks. Da, ja moram da se pripremim na to. Ne samo to. Ne samo to. Vaše dete će biti, da kažem, dosta veće, da kažem, da. Većeg uzrasta, starijeg uzrasta, da se ispravim. I negde će vama tad biti prijatnije ta tema. Da. Ali da vi ne biste sebe doveli u situaciju da se 12 godina kad vas dete pita šta je seks, prosto procrvenite ili kažete, ne znam, idi u sobu, na tu temu ne pričamo ili sutra to ćemo nikako, o tome. Tako, to nikako ne smemo raditi. To nikako. Ili sutra ćemo o tome, ili dođi kasnije, ili šta me pitaš, idi pročitaj nešto. Takvi odgovori ne, nikako, ali da ne biste došli u takvu situaciju da vam je neprijatno pa da to izgovorite, zato počnete na vreme da uvodite dete u tu priču i nekako pravite temelj, što bi se reklo, za dalje razgovore, dublje razgovore. Ono što me sada jako zanima jeste da li detetu od malih nogu treba da govorimo da ima vaginu ili penis, ili treba da pribegavamo onim kreativnim nazivima kao što su, na primjer, pika ili piša. Pa ja lično mislim da treba da kažem otvoreno. Znate, to je anatomija tela. Zašto je tabu reći penis ili vagina? To je deo, to je reproduktivni organ, je li tako? Kada je uopšte to nastalo i kako smo došli do toga da učimo decu da su to pika i piša, ne penis i vagina? Pa verovatno zato što je roditelju neprijatno, je li tako? Opet se vraćamo da roditelju, kad nekako kažemo nešto što je, da kažem, simpatičnije, lakše se i prihvati. Ali opet kažem, kada postavite temelj sa vašim detetom od treće, druge, treće godine, šta je anatomija tela i kada vaše dete zna. Sve, jako je važno da vaše dete zna pravi naziv polnog organa,
reproduktivnog organa, kao što zna, kako se kaže, ruka. Kao... Oko, nos, ništa ne izmišljamo, znaš, samo je. Za to imamo neki drugi naziv. Pa, evo, tu kreće u stvari priča kada vi detetu kažete piše ili pika i onda ono poraste i shvati da se to zove penis ili vagina i onda dođemo do toga da je dete u konfuziji, jel tako? Da. Onda smo mi našem detetu poslali pogrešnu poruku. Nema ništa loše u tome da se otvoreno razgovara sa svojim detetom. Opet kažem, detetu dajete kratka, jasna objašnjenja za njegov uzrast. Kao što sam rekla, treba reći otvoreno kako se nazivaju delovi tela i upravo iz tog razloga kada dete se, ne znam, želi da se požali na nešto ili mu nije dobro, on treba to nazvati pravim imenom kad se ne osjeća dobro ili treba da ode do doktora. Neće sigurno reći dete od 7 godina, znate već, boli me. Imam problema da. Sa pikom ili pišom. Tako da, upravo ste, samo to mi treba da nekako, da imamo svest o tome. Zato i govorimo o ovoj temi i da nekako... Razbijemo tabue. Tako je. Jako je bitno da objasnimo deci šta nije u redu da diraju drugima i šta njima drugi ne treba da diraju. Kako da to uradimo i kada je pravo vreme za ulazak u taj razgovor i objašnjavanje deci? Da, to je već o postavljanju granica. Znate, jako je važno da kažemo našem detetu da je u redu reći ne. Kada naučimo da naše dete zna da kaže ne, onda prosto ga uvodimo i šta nije u redu da dozvole. Imamo razna neka dešavanja kad su neki rođendani pa dođu bake i deke, pa znate ono kao hoće da vas poljube, da počnemo prvo od tog da kažem nekog malo da kažem pristupa da je malo banalnije. Dođi, još da si sladak, pa ga uhvate za obraščić, pa... To je isto nešto gdje treba da kažemo ne ako nam nije prijatno, znate. U redu je reći tetki, baki, baci pet. Nije mi prijatno. Roditelj treba da stane za toga i da kažemo detetu nije prijatno. Ili jao, dođi, sedi kod mene u krilo, jao, što si sladak. Deca, mnoga deca to ne vole. I to je nešto, ako dete kaže ne, odmah se smatra da je dete nevaspitano. Znate, mešamo neke pojmove i zato dolazimo u neku zabludu i zato nam je sve tabu tema, jer onda povlačimo priču o vaspitanju, kako smo se mi nekad vaspitavali, ali sada stvarno pričamo o jednoj ozbiljnoj temi gde sasvim u redu da dete kaže ne želim da sednem u krilo, ne želim da me dodirneš, a kada pričamo konkretno o pitanju šta je vezano za dodirivanje, svakako kada već dete krene da istražuje sebe, to je već negdje oko neke četvrte, pete godine, je sasvim u redu objasniti detetu da se te stvari ureduje, dete je radoznalo, znači to nije na nivou kao što misli odrasla osoba, to je samo radoznalost da dete ispituje svoje telo, u redu je reći da to može da radi u svojoj sobi, negdje gde nema ljudi i u redu je da se ti delovi tela koji su intimni ne dire. Znači, tada već pravo vreme, negdje oko četvrte, pete godine, ako roditelj proceni, može i ranije. Da, dakle, treba da razgovaramo sa njima da se to ne dira i da drugima također to ne dira. To su te granice koje sam rekla. Znači, vi mene ne dirate, ja vas ne diram i to je to. Tako je. A kada je pravo, zapravo, koji je pravi odgovor na pitanje kako sam ja nastao ili nastala i kako sam uopšte izašao iz maminog stomaka? Ja bi opet otvoreno sa decom pričala na tu temu. Koliko god da je dete, je li tako? Koliko god da je uzrast? Neki ima i 2-3 godine, a verovatno ja mislim da se to pitanje već postavlja nekde oko 3-4 godine, prvi put. I možete reći, mama i tata su se zaljubili, voleli su se, tata je mami, ne znam, dao seme je ušlo u stomak, raslo je, pričam za uzrast deteta od 3-4 godine. Da. Posle određenog vremena bebe izašla iz stomaka. I to je nešto što će detetovu radoznalost da zadovolji. Nema potrebe da se roditelj osjeća neprijatno ili da daje neke bajke, došla si, donala te roda, došla si iz kupusa, jer to je stvarno besmisleno u današnje vrijeme, pogotovo kada je deci sve negde, da kažem, na dohvat ruke poput crtanih filmova, interneta i nema potrebe da dete prvu informaciju dobije lažnu informaciju. Onda dolazimo do toga da se dete više neće obratiti roditelju, koliko god roditelj misli da je to bilo simpatično, nije simpatično i svakako da kada dete postavi nešto pitanje poput toga kako sam nastao, ne treba se roditelj smijati u takvoj situaciji, nema kikoćenja, nego odgovarate ozbiljno, da dete osjeti da je to jedna tema iz koje može da izvuče i da dobije pouzdane informacije. A kako je izašla iz maminog stomaka? O kom uzrastu pričamo? Pa evo konkretno, moja ćerka ima 7 godina. Pa dobro, mama je otišla kod doktora, doktor je isekao stomak i izvukao bebu. Već sa 10 godina ćete morati da objasnite iskreno kako je dete izašlo. Iskreno kako je, da. Znači, čekamo do 10. godine za tu neku istinu, da kažem.
Pa možda i ranije ako vaše dete zrelije. Ako je spremno. Tako, a to ćete opet proceniti kako su vam išli vaši razgovori, jer to nije razgovor koji će da se desi samo, to tako desio se. Znate, to su, vi možete sa vašim detetom da pričate na tu temu i dok gledate neki film, dok šetate ulicom, pa beba je u kolicima, pa možete da pitate vaše dete šta misliš kako je došla beba, kako ti imaš, prosto nemojte podgrijavati fantaziju detetu na tu temu. Budite otvoreni, pitajte ga šta misliš, šta te zanima, šta želiš da saznaš, i tako dete dobija, da kažem, neku sigurnost i sigurno će vam se za neke mnogo zbiljnije teme obratiti. Pa dobro, opet dolazimo do toga da je ta otvorenost najbitnija i razgovor sa decom. Dakle, i stav razgovora, kako roditelj razgovara. Jako je važno da roditelj bude smiren u takvim situacijama i da ne napravi neki, da kažem, dodatnu buku oko cele te priče. Kako pričati o seksualnosti sa školskom decom? Opet dolazimo do toga da je bitno da smo imali neki temelj, ali ukoliko je roditelj jako zatvoren i ne, da kažem, negde ne prihvata da, da dete već polako raste i da ga već zanimaju neke stvari, ja opet savjetujem da se obrati nekom stručnom licu, jer ne treba ćutati. Ono što roditelj najviše greši jeste kad zaćuti na takvu temu i onda svoje dete usmeri da ide da traži informacije na neki drugi način, koji svakako nije pouzdan. Najpouzdanije što možemo da uradimo za naše dete i da budemo sigurni da su dobili ispravnu informaciju jeste od nas samih. Tako da što su posledice našeg ćutanja? Pa rano stupanje u seksualni odnos, jer ako dete ne dobije pravu informaciju, ono će otići da sazna, jer kod dece je samo radoznalost u tom uzrastu, znate. Ono što je negde važno, kada ste pitali kako razgovarati sa školskom decom, jeste da bi se ta neka tabu tema, da kažem, otvorila, jeste da možemo da pričamo o našoj promjeni tela za početak. Da bi roditelju bilo prijatno, može za početak početi da kaže, evo vidiš kad si imao 3 godine, izgledao si ovako, sa 5 ovako, sa 8 već ne znam, dobijaš drugačiji oblik tela. I to je već negde uvertira da detetu pokažete da je to sve nešto normalno i da je to sve, da kažem, razvojni deo puta, i da dete shvati da to što se njemu dešava sa njegovim promjenama je sasvim normalno i sasvim u redu. Ali kada to čuje od svog roditelja, znate, kada dođe dete u situaciju da priča sa vršnjakom, onda smo već u problemu. Znate, da. Deca su drugačije doživljavaju neke stvari, pogotovo ako dolazi iz nekih različitih porodica gde se neguju neke druge vrednosti, onda već vi imate problem sa svojim detetom jer mu niste dali pouzdanu informaciju. Dobro, to je neki uzrast, da kažemo, 10. do 14. godine, tako, kada deca već imaju i pristup internetu, pa mogu da dođu posle neke pornografije, iskustva od drugara, kao što ste pomenuli, kako mi u tim situacijama da reagujemo. Zapravo, kako da obavimo taj prvi iskren, otvoren razgovor o pravom seksu, o tom seksualnom odnosu, kako prosto da priđemo detetu i da mu objasnimo to na jedan... Ali sad čekajte da dete dođe do vas. Dakle, da vas mi da ne pokrećemo tu temu. Ako osetite da vaše dete gleda, ako ste primijetili da vaše dete pretražuje internet sa tom temom, tu su najvažnije granice, šta se sme, šta se ne sme, šta može da pogleda na internetu, šta ne može da pogleda. Znate kako, vaše dete mora da ima granicu, jer ako pustite dete neka gleda šta želi da gleda, ne može da ispadne na dobro. Pravi razgovor može početi već tako, je oko neke 11. godine, kad već dete ulazi u pubertet, i upravo tako kao što sam rekla, počnite otvoreno, pitajte dete šta želiš da čuješ, šta te zanima. Jako je važno staviti akcenat na emocije, na osjećaje. Znate sad, dete već sa 11-12 godina, to je pubertet, u roku jednog dana promeni, ne znam, 7 emocija. Razgovarajte prvo o tome. Nije seks kao seks tabu. Poenta je o tome šta nosi taj seks sa sobom, koje su posljedice. Pričajte o polno prenosivim, da kažem, infekcijama, pričajte o trudnoći, pričajte o tome kada je pravo vreme da dete, da kažem, već devojčica, koja godina je u stvari idealna za tako nešto. Pitajte što u stvari vaše dete misli, ne da mu vi namećete, a vi samo budite dobar slušalac i negde vodite taj razgovor tako da vaše dete dobije informaciju od vas. Kako da objasnimo o pubertetlijama, eto sada smo i njih pomenuli, da seks nije hobi? Da. Pa, znate kako, kada sam
istraživala nešto i čitala, došla sam do podatka da u, da kažemo, u Evropi i u Americi deca koja su dobila, da kažem, zadovoljene informacije o tome šta je seks, ne stupaju tako rano, da kažem, u sam taj čin. Tako da negde mislim da je tu, opet se vraćamo, ključno informacija. Znači, seks nije hobi ako dete sazna i dobije prave informacije šta je stvarno seks. A onda povlačimo za tobe pitanje šta je za roditelje seks, ali tako? Da. Vi ćete vašem detetu preneti ono šta vi mislite da je autentično i šta je bitno. Tako da se opet vraćamo na to da roditelj mora biti uključen u odrastanje svog deteta i jako je važno razgovarati sa svojim detetom. Nemojte da zaćutite. Postoje razna literatura, razne knjige. Mislim, pitajte, pročitajte. Sad bar živimo u takvom vremenu da je sve nekako otvoreno i transparentno. Samo nemojte da nosite taj neki osjećaj, da kažem, iz vašeg vremena kad ste bili mali i kada ste vi želili da razgovarate sa svojim roditeljima, a niste dobili informacije. Presecite to, razgovarajte sa svojim detetom, jer to što je vama tabu, detetu svakako nije tabu i dete nema sliku o tome dok je vi ne predstavite na pravi način. Dakle, opet sve spada na roditelje. Opet. Sve. Roditeljstvo je jako izazovno, da vam kažem. Jest, i nije lako. To stvarno nosi, da kažem, za sobom jako veliku odgovornost. Znate, zato je jako važno da radimo na osvešćavanju roditelja šta je dobro da najviše nauči da prepozna svoje dete. Znate, vi kad naučite da prepoznate svoje dete i kad vidite šta je njegov nedostatak, a koja je prednost, vi ćete moći da usmeravate i da izvedete dete na pravi put. I najvažnije je da ga osposobite i da mu date veštine snalaženja i da kažem negde pouzdane informacije. Mm-hmm. I otvoren odnos i da, jer dete kad već uđe u neki, da kažem, školski, u tu neku vršnjačku orijentaciju, on se već odvaja od roditelja, znate. Ako niste postavili, da kažem, taj povezan odnos, vi ste izgubili svoje dete. A šta ako primetimo da dete zanima ta tema o seksu, ali da se dete stidi da razgovara sa nama? Kako mi da probijemo tu barijeru? A kom uzrastu sad tačno pričamo? Pa u ovom između 11. i 12. godine, mm-hmm, kada već treba otvoreno razgovarati o tome. Da dete možda želi da vapi za informacijama, ali da se dete stidi da nama postavi pitanje. Onda probajte za vreme, ne znam, večera, kada ste svi okupljeni, probajte sa nekom pričom koja može da bude samo uvertira. Da li si pričao u školi o tome? Kako si ti osjećaš kad se spomene ta tema? Da li te zanima nešto? Da li želiš da čuješ od mami i od tate neku informaciju? Ali opet kažem, bitna je atmosfera i način, mm-hmm, kako ćete voditi konverzaciju sa svojim detetom. Da napravite sigurnu bazu, da dete može, iako je stidljivo, da bar, da kažem, počne rečenicu, a vi ćete kasnije vidjeti u kom smeru to ide i kako ćete voditi razgovor. Ali svakako morate biti nežan i prihvatujući roditelj. Nemojte biti kritikujući, jer šta god dete da pita, možda je čulo, možda ne misli odmah tako. Nemojte donositi odmah zaključak, eto, moje dete mene sa to pitalo, i da odmah krenete sa napadima. Nikako napad, samo slušanje, prihvatanje, i nemojte gledati to iz vašeg ugla, nego iz ugla vašeg deteta. To je jako važno, da biste se našli na tom nekom nivou i da objasnite svom detetu da to nije ništa strašno i da za sve ima vremena. Dobro, dakle, ne smemo da osuđujemo, to je ono što je najveća greška tako roditelja, je li tako? Tako je. Pa, dosta su kritikujući roditelji, znate, vi ne biste, ali vam prosto nekako izleti, narodski rečeno, i kažete nešto što biste rekli, što ne biste rekli, i onda se posle pokajete, ali posle bude kasno. Zato je negde važna i ta priprema roditelja za tako ozbiljne teme. Zato kažem, ako se roditelj osjeća nesigurno, neka se obrati nekom stručnom licu, neka porazgovara sa nekim, neka malo nešto pročita, da bi sebe smirio i sebe pripremio za tako malo, kažem, ozbiljnije razgovore sa svojim detetom. Nije naivno, treba se pripremiti i treba sve to lepo odraditi. Hvala vam mnogo, Aleksandra, što ste bili gost Roditeljstva u fokusu. Hvala vam na pozivu. Da smo pomogli ovom temom. Svakako je aktuelna, pa... Svakako je ovo tema na kojoj možemo da pričamo još jako puno, ali dobro, bit će prilike. Naravno, hvala vam još jednom što ste bili kod nas, a vas pozivam da ostanete uz portale Telegraf i ONRS. Mi se vidimo za nedelju dana.